Evo, u Njemačkoj kako se djeca igraju. Luka, kaži ti nešto. O čemu se tu radi? Pa ne znam šta, sad su se počeli da se biju. Da. Snimaj. Ne znam šta radim. To ja ne znam. Das ist Deutschland. Sad svi ljudi gledaju. Pišemo. Interesantno. Kako je ovdje kod vas u Njemačkoj? Eto, teško je. Sad se su bijali.